Dobro jutro drugari, dobrodošli u novi video feeder ribolova na Savi u Šapcu. Sada je oko pola 5, ja sam stigao pre nekih sat vremena dok sam se raspakovao i napravio hranu. Pošto je mrak neću snimiti, tako da čisto da predstavim na što ću danas pecati. To je Haldorado Basic Mix 1 kg med šaran, Magic Bite deverika 900 g je pakovanje i Formaxova Elegance aditiv vanila. Tako da prvi put ću pecati na ovu kombinaciju hrane. Ja sam već pre 2-3 minuta imao jedan udarac, dobio sam jednu lepu deveriku. Danas ću biti tu do nekih pola 9 ujutru, tako da par sati ribolova, pa eto vidjet ćemo kako će biti. Što se tiče sistema, pecat ću na 2 štapa i na oba štapa klasičan feeder sistem, znači kavezna hranilica, predvez 40 cm. Pošto je ovo takav teren ovdje ima jako puno zakački, meni su osnovni najloni 0,23, tako da koristim fluokarbon za predvez 0,20. Udica je Gamakatsu A1 Team Feeder broj 10. Pecat ću na mamac koji najčešće koristim, to je jedno zrno šećerca i jedan crvić kao stoper. To bi bilo to. Ja se nadam da će biti dobar ribolov, pa se vidimo kasnije. Drugari, nadam se da se vidi, znači 2 ribe dobijam bukvalno u minutu, znači malo šaranče i deveriku. Vadim šarana na jednom štapu, još uvijek ga nisam izvadio, znači drugi štap trese, znači ubacujem obe ribe u isto vrijeme u meredov, jedva sam tamo razmrsio da im skinem udice, ali sistemi su mi ostali zamršeni, tako da idem da namještam, a šaranče odmah vraćamo nazad u vodu, a deverika ide u čuvarku, pa posle na kraju slikamo sve zajedno. A sada pustimo šarančića. Ovdje je jako plitko. Ajde, ćao. Ode. A ova cura ide u čuvarku. Pošto mi se baterija ispraznila, dobio sam još jednog šarančića. Opa. Tako da i on ide nazad. Ovdje je plitko i blato, ne mogu da... Ajde, idi. Ajde.
Vidi, to je ekstra ako ga ima u Savi, znači dobro je da opstaje. Ja ima po ovom kanalu Českom. Da, pa to ti kaže, pa iz kanala je ušao. Tamo ga ima. Evo se lepo. Eto, moj prvi linjak ikad. Nikad nisam uvatio, znači linjak, ovo mi je prvi. I evo, odmah ide nazad. Eto, upeca na Savi u Šapcu, to je to. Drugari, to je to za današnji ribolov. Nekoliko deverika, nekoliko šarana, jednu veću ploticu, čak i jednog linjaka. To je to, sva riba ide nazad u vodu. Linjak i šarana sam vraćao odmah. Tako da to je to i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!